sutra i preko sutra u Botaničkoj bašti Jevremovac održava se četvrti Somersby Jazz in the Garden festival koji je najavljen kao gradska weekend jazz terapija. Program obuhvata 18 koncerata na kojima će nastupiti najistaknutiji jazz muzičari sa domaće, ali i međunarodne muzičke scene, a dva verovatno najveća imena među izvođačima na opšte oduševljenje publike nastupit će zajedno. Kako to izgleda kada jedan od najboljih gitarista, jedan od najboljih pijanista na ovim prostorima ukrste svoje raskošne talente i bravure, to danas pitam ovog drugog u tom tandemu snova čija je muzika, tek da podsjetimo, proglašena umetničkim delom od nacionalnog značaja. Među nama je Vasil Hadžimanov. Ćao, hvala ti što si među nama. Ćao, hvala na pozivu. Jazz in the Garden, ti si tu od 2021. od početka. Šta je draž sviranja u Botaničkoj bašti? Pa sama Botanička bašta pre svega. Mislim, takav ambijent ne postoji u Beogradu, kao što znamo. I za svaku pohvalu je i Viktor Čikeš i cela ekipa koja je zapravo pokrenula ovaj festival i koja se usudila da se tako nešto dešava u takvom jednom ambijentu. Ono što se pokazalo od prve godine je da je i publika shvatila gde se nalazi i da bez obzira na jedan otvoren, opušten prostor i celu tu šemu koja ide uz džez i tu slobodu, da to ne znači da treba da budeš bahat i nevaspitan. Ja sam zaista samo video jedan fin, pristojan svet koji veoma pazi gde se nalazi, a opet istovremeno uživa u muzici. Pristojan svet i na bini, Vlatko Stefanovski i ti, vrlo pristojna dva izvođača, ja bih rekao. Vi ste sarađivali, do duše niste, ako ne grešim, niste zajedno nikada nastupali? Ne, nastupali smo mi zajedno, ali nikad samo nas dvojice. Nikad samo vas dvojice. To je to što je sada ekskluzivno, da zapravo nemamo, ne znam, Teodosij Spasov je bio jedan od organizatora nastupa gde smo mi sa njim bili, pa sam ja bio gost sa Vlatkom. Pa sam bio gost sa Vlatkom i Stefanom u Sava centru kad su svirali Stefanom Milenkovićem. Ali nikad nismo samo nas dvojica bili i to je to nešto što se sad dešava i nikad pre. I kako se dešava? Mislim, je li... Pa sad ćemo da vidimo. Možda i nikad posle. Pa dobro, da to kad se ukriste dva virtuoza nekako, je li? Mislim, verujem da može da bude i neki nesuglasica, ali verujem da može da bude veliko zadovoljstvo. Ali čija muzika je dominantnija, zastupljenija ili ste podelili na ravne časti? Pa u suštini nismo nešto sad merili bukvalno pesmu po pesmu. Biće, naravno, onih pesama po kojima je Vlatko poznat i njegovih autorskih i nekih tradicionalnih makedonskih. Biće nekoliko mojih, a treba pomenuti da nam se pridružuje Dean Bowman, jedan fantastičan pevač kog sam ja prvi put čuo 1993. godine u Njujorku, koji je umeđu vremenu nastupao sa najvećim mogućim imenima što jazz, što fusion, što soul, blues, muzike, tako da imamo i tu beneficiju da imamo i njega kao gosta, tako da ćemo otplivati ili odleteti i u tom pravcu. Ali poenta je naravno i akcenat je na nas dvojici da mi napravimo muziku od tih pesama po kojima su poznati Vlatko i ja. Šta je još na Jazz in the Gardenu? Hoćeš li biti u nekom momentu možda i u publici ili bar iza bine da čuješ još nešto? Pa ima svašta. Mislim, ono što je jedan veliki plus ovog festivala je što se uvek baca akcenat na domaće autore. I ja stalno ponavljam to ko papagaj da bez toga teško da možemo da imamo bilo kakvu scenu. Lepo je ugostiti neka svetska imena i ja sam prvi koji hoće da ode da čuje to, ali je isto tako bitno, ako ne i bitnije, da damo šansu tim mladim ljudima kojih ima veoma mnogo i to je fantastično s obzirom na okolnosti i svetske muzičke industrije i ovih naših koje znamo kakve su, da postoji neki mlad svet koji sa istim žarom kao i što smo mi nekoć svira tu muziku i voli tu muziku i daj da i damo prostor da pokažu šta znaju, a znaju stvarno već dosta jako su mladi. Isto važi i za regionalnu scenu, ja isto to ponavljam, da je strašno bitno povezati sve te ljude koji su nam susedi i onda imamo neku
mogućnost da pričamo o nekoj zapravo sceni gde se onda putuje po recimo tom regionu ili XU ili kako god ćeš nazovi i onda cela ta računica ima smisla za svakog od tih autora ako zna da ima neki prostor gde će da zapravo prezentuje tu muziku. Tako je. I sad kad si već pomenuo tu neku suštinu onoga kako ti vidiš džez. U jednom intervjuu si rekao da je džez takva muzika da u njoj ne možeš imati neki određeni cilj koji nastojiš da dosegneš, odnosno da u džezu nikad nećeš uraditi sve ono što si želeo. Pa ne znam da sam baš tako rekao, ali poenta zapravo toga što sam rekao je da i uvek ima još. Da nikad nije, dobro, ovo sam sad navežbao i sad sam završio tu priču, nego je da kao neka kutija sa igračkama koja nema dno. Znaš, stalno vadiš nešto novo i uvek si srećan što si našao nešto novo. Mislim, moraš biti takav tip. Ima ovih drugih tipova koji jednostavno nauče nešto što nauče i to im je sasvim dovoljno i to ponavljaju. Ja sam od ove druge vrste koji stalno nešto bi novo da otkrije i sad to nekad naravno ide, nekad ne, ali je taj stav definitivno tu i ta svežina tog nastupa koji je kao i sad, što će nadam se biti 7. Da se desi nešto što se do sad nije desilo i što sutra neće se desi. I to je ta neka ekskluziva koja publika mora da prepozna zašto je džez specijalna muzika, jer na svim drugim nastupima ti u suštini imaš uigranu priču koja se izvede, koja možda bude fantastična i sa nijansama drugačija, naravno, nije ista potpuno, ali je zapravo taj program taj, jel? A ovde imaš nešto svaki put novo i ti si sada sve dok toga da se to dešava direktno na bini uživo pred tobom. To sam htio da te pitam u kontekstu toga šta su ti želje za naredni period ili šta su ti planovi. Bio je tu i 8. Album tvog benda, bila je pesma Kamen, koja je isto tako donela jedan potpuno onako jedan jak utisak. Šta su tvoji utisci nakon svega i šta je to što su negde planovi za dalje? Pa, mislim, stvari idu nekim svojim tokom i logično je da sad mi smo sa mojim bendom na promociji tog albuma već 7-8 meseci, sviramo po Balkanu uglavnom, spremamo se za snimanje novog albuma, pošto ekipa odlično deluje, tako da je logično da delujemo dalje. Ono što se dešava je da sam već sada će biti sledeće godine, 3. godina, vanredni profesor na Akademiji u Novom Sadu, gde predajem džez predmete klasičnim studentima ili ti studentima klasične muzike, što kod nas se nije do sad dešavalo. Bavim se primjenjenom muzikom, treba da radim film Home, koji je dansko-srpska produkcija. I evo, još jednu svirku mogu da najavim. 14. jula sviramo na Bitev Summer Stage-u sa Dušanom Jeftovićem i Markom Đorđevićem. To je interesantno. Sa big bandom makedonskim nacionalnim sviram u avgustu i sa svojim bandom na Ohridu 11. avgusta. To su neke sad najbliže stvari, ali nastavljam istim tempom kao i dalje. Radim ono što volim. Tako i treba. Mnogo ti hvala što si bio danas među nama. Nedelja Botanička baština. Hvala i tebi. Hvala ti. A muzej prekinutih veza iz Zagreba i KC Grad iz Beograda zajedno su organizovali gostovanje jedne nesvakidašnje putujuće izložbe posvećene bivšim ljubavima. Ovaj neobičan muzej su 2006. godine u glavnom gradu Hrvatske pokrenuli Olinka Vištica i Dražen Grubišić, a posjetioci će u našoj predstavnici moći da vide 60 predmeta iz njihove arhive, kao i 16 novih prikupljenih posebno za ovu izložbu. Ako ste nekada raskinuli, patili, bili povređeni, izbrisali iz srca bivšeg ili bivšu, a sačuvali ste neku uspomenu na tu vezu, onda će putujući izložba Muzeja prekinutih veza biti mesto koje morate da posjetite. Beograd je postao 64. stanica na kojoj se zaustavila ova putujuća izložba o bivšim ljubavima. Ta kolekcija muzeja u Zagrebu, samo muzeja sad broji nekde oko 3.500 predmeta, donacija, iz celog sveta. U Beogradu je novost, kao i svakom sledećem gradu,
to što su predstavljeni predmeti sa otvorenog poziva za donacije. Tako da je u ovu internacionalnu postavku uključeno nekih 16 ili 17 predmeta koji su pristigli sada od ljudi koji su bili inspirisani da se ili otarase nečeg što im predstavlja neku ili sećanje opterećujuće ili nekako jednostavno da doprinesu nečim tu kolektivnu memoriju. Šolja za čaj, nikad nošena venčanica, ruža, kućice za lutke, pismo, kamenčići. Predmeti bivših ljubavi, prekinutog prijateljstva, uspomene na neke drage ljude koji nisu više deo našeg života. Čine ovu izložbu univerzalnom, a tiču se svih nas. Neke priče su toliko dobro napisane da bi mogle, čini se, da postanu čak i scenarijo za film. Mislim da je ovo ipak priča o ljubavi, jer imate nekih predmeta koji su i priča koji jednostavno ističu to da je lepo to što se desilo, ma koliko kratko trajalo. Raznih nekih predmeta koji su eto proizvod neke trenutne ljubavi i neke veze koja u nekom datom vremenu postojala i bila nešto lepo. Gostujući izložbu Muzeja prekinutih veza iz Zagreba možete pogledati u izložbenom prostoru Muzeja grada Beograda u ulici Vuka Karadžića broj 2 u nekadašnjem restoranu Peking. Sve do 30. septembra, svakog dana od 10 do 20 časova. Teja Nikolić, Televizija Nova. I mi ovde raskidamo sa vama, ali naravno samo do ponedeljka kada se ponovo družimo umeđu nama od 18.30, a vi i ja vidimo se i u Pokreni se za manje od 13 sati, tačnije, tačno od 8 ujutru. Doviđenja.